Dva dana je do nove godine. A mene boli zub. Ovo gomila poklona? Pa ko će to da adresira? Ko da spakuje? Pa ko da pošalje deci širom sveta? Pa da barem ima nas 100 deda mrazova. Pa da mi bude lakše. Nego sam sam. Jedan, jedini. Da bi mi potrebno. Lepo mi je nekad govorila moja baba Mrazojka. Beri zub, smanji čokoladu, ne jedi toliko. Ostavi se sokova, kremova, princes, grofni, sladoleda, dosta je, dosta! A šta ću kad volim? Eto ti sad. Sad me boli zub. Ni kockicu šećera ne mogu da liznem, a zubara nema. Pa koji bi zubar bio lud da radi ovde na severnom polu, da se mrzne? Pa kako nekome da popravi zube, kad svima zubi cvokoću? Da ga neko grize? Nije lud. Neće ni jedan. Pa jedan. Eto ti sad. Sad sam ja na cedilu. Ma što sam ja? Nije ni važno. Nego što će sva deca sveta da me zamrznu. Ovaj, namrznu. Jer poklona nema. Ja sam ti neki deda mraz. Kukavica mraz, deco, kakav deda mraz. Kažite mi vi, deco, šta da radim ja sad? Tablete ne smijem da pijem, da se mi zadavim. Zub me boli, a zubara nema. Ja, ja, što bi sad volio da vidim jednog zubara. Ma tačno bi ga primio da radi kod mene. Ne! Ništa da ne radi. Samo da bude. Jer znate vi, deco Zona, čim odeš kod zubara, zub odmah prestane da te boli. Jel to istina, deco? Da. Da, istina, da. Deco, istina. Čekaj, kako mi je? Meni boli će mi. I meni da je jedan zubar tu. Ništa me ne bi bolelo. Ništa da mi ne dira. Nije tako. Redovno peru! I popravljaju! Ko je to? Ko se usuđuje da mene? I jednog da mraza uči, šta ću ja da radim? Zubite, bolele si kukavica! Ne smiješ kod zubara! Ko je kukavica? Pokaži se ti ako smiješ! Vidjet ćeš snagu moje strašne mećave! Aha. Mećave? Pre bih rekao snagu strašne pahuljice! Da, čija tebi snagu strašne pakuljice. A zub te prestao, a? O, boli, boli, kao da me sam snežni čovek udario ledenjajkom u vilicu. Propao, propao! Niko više neće hteti da čuje za deda mraza. Niko! A vi da ste neki pokazali bi se i pomogli mi. Ne bi tako se krivili mi govorili što je trebalo da radi. Thank you.
Wow. Wow. O! To ste vi, patuljci, moji dragi. Verni saradnici iz fabrike čokolade. Sad ću vas ja. Svašajte! Zop, ne boli te više pa nas juriš. Što si zao što me podsjećaš? Boli! Kao zaleđeni vrhovi prsti u posle grudvanja. Bez rukavica. Ma još gore, deco. Gore! Pa šta ćeš onda, da nas još juriš ili da ti pomognemo? Ti čoko mraze. Čak! Čak! Lutka! Deco! Deco! Kažite im, molim vas da mi pomognu! Kažite im, deco, molim vas! Pa pomozi! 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 Pa dobro! Pomoći ćemo! Da je neseš dva puta veću tortu kako bi ti pomogla i da joj se izviniš. Šta? Moram i da joj se izvini. Moraš. I hoćeš li? Dobro, hoću. Kriv sam. U redu. Kad idemo kod nje? Čim doneseš tortu i upregneš Irvase? Da. Gde su mi Irvasi? Irvasi su obično u štali. Tamo. Tamo. A, da! Da, jeste. Tamo. Znam! Sad ću ja, samo da upregnem Irvasa. Ali je kukavica ovaj deda mraz. Sve bi da radi sem dida kod zubara. Boga mi, koliko je Zubić bila ljuta na njega. Da sam ja u pitanju, radije bih kod zubara nego kod nje. Ne govorite mu to, inače ćemo sami da delimo. Idemo da vidimo da li je doneo tortu i upregao Irvase, pa da završimo sa tom zubobolju. Thank you.
uradili nekome da vam sam i tajno pojede pola novogodišnje torte. Ej ti, pola, pa šta bi uradili? I to mi je neki deda mraz, kao doneo mi poklon. Doduše, jeste doneo, ne mogu da kažem. Htjela sam novi stalak za čarobni štapić da mi stoji pored kreveta i dobila sam ga. Ali pola torte je pola torte, šta bi uradili? Ajde, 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 ajde. Vilo, Zubić Vilo. E, on je, ne mogu da vedem, taj nema obraz. A kome traži? Ko traži, ko traži? Drug, drug. Tvoj drug? Mnogo, ja imam drugova. Koji si ti? Najbolji. Ha, znači ti si Vilenjače, Fredi. Pa kad si doputovao? Nije. Kako mu čekaj? Nisi Fredi, nisi Fredi. Nisam taj! Pa koji si? Fredi mi je najbolji drug. Ti si Deda Mraz, znam. To sam ja, Deda Mraz. I kakav si mi ti drug, još najbolji? Jel ti baš uvijek što mi očisti pola torti iz frižidera i popi sam novogodišnji puč? E, za puč nisam znao! Nije! Nije, čak. Taj sam. Šta ti je navelo da dođeš kod mene i da te začaram koliko sam ljuta? Doneli smo ti nešto. Šta? Pa, što? Ne znam. Ne znam. Ne znam. Nešto? A šta je to nešto? Pa, moraš da se okreneš, to iznenađenje. E, neću, donesi. Hajde, ja volim te sve, hajde! Abrakadabra, kapup! Neka prestane da ga boli zub!
nek zubobolja zastane teška, ne! Ja to hoću, to nije greška! I neka se niko time ne zavara, posle praznika, bravo kod zubara! Abrakadabra, kadabra, kapuk! Neka prestane da ga voli zub! Ustani, torta mraze! Torta mraze... Ne voli mi još! Stvarno me ne voli! Sve je malo glavo, to je šta priča. Pazi šta si rekao! Ne brini, idem odmah na Svalbard! I ne zaboravi zelene masline! Neću, ne brini. Ups, ajmo se vraćam! Tak, žurimo, sta... Deda Mraz da uradi. Na kugla iz Japana! Pa... nemamo je, ali... Imamo leteći irvasi! Pa šta ako imamo leteće irvase? Naće sletimo u Japan! Propao sam! Propao! Dobro! Pakujte poklone za decu Japana i onda zatim probaci Japan! Ali preko sagleda. Umalo da zaboravim. Dajte te zelene masline, bolje da ih odmiš. Evo, evo. Ajde, ne vuci se! Koja ćemo boja mašnica? Može plava! Kakva mašnica? Pakujte to i onda zatim pravac
si Japan! Vremena je. Sve. Ajde, dalje od Svalbarda? Ima dalje. Tamo idemo. A gde? Ma, idemo čas do ovog. Aha, do Japana. Ja tamo. U Japan? E, svašta. Tamo nikad nisam. E, šta? Da. E, idem i ja. Gde bre ideš? U Japan. Pa ne vozim ja kamion, čovječe, mene ukuirao si. E, idem i tačka. Znači ću Zubić, Vili, reći da mi nisi dao masno. Ne! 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 To nikako. Ubila bi me zbog toga. Znam, zato i kažu. Dobro. Baksuze. Olazi!
plavu šetku. Stigo smo iz Japana. Što imaju kose oči? I lepe staklene kugle, koje nisu baš jeftine. Lepe plesi muziku. Ja sam prespavao pola puta. A virusi su baš dobri, uopšte ne truskaj dok se voziš. Nego, ko će sad ovoj zimskoj vili da... Pa ti! Ja? Da, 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 da! I niste mi neki drugari. Nismo! Nije vam to lepo? U redu. Zimska vila, vila zimska! Hajde da pričam. Au, kako društvo! Pa povili su i divljeg belog medveda. No glipa. Pričaj šta hoćeš ti debeli deda mraza. Zaladili su mi drugare! Društvo. Drugare? Pa malo pre rekoše da ti baš i nisu neki drugari. Prisuškivala si! Samo su se šalili. Laže, deda. Pričaj više šta hoćeš da i tebe ne zaledi. Ja što me poparila. Mene? Perik. Slušaj, doneli smo ti poklon. Poklon? Volim poklone. A zašto? Za novu godinu. Čudno, čudno. Sigurno ti nešto treba. Ja. A šta ste mi doneli? Staklenu kuglu u kojoj stalno pada sneg. Imam ja tu kuglu. Znamo da imaš, ali nemaš iz Japana. Iz Japana? Nemam, daj! Prvo mi odmrzni drugare. Važi! Ja raučeral ja! Potegao smo put, čak u Japan, zboginje! Tamo! Pa nisi ti džabe išao čak u Japan? Baš da nisi. Hajde, slušam, reci šta ti treba i zašto si poveo u belu mečku kod mene. Ček. Ne, medvede, to ti uopšte ne bi bilo pametno. Osim ako ne želiš da ostatak života provadiš kao ledno. Pa ću mi posle dobiš kratku na toj. Ček! Taj medved je petar! Prijatelj Zubi Cvile. A Zubi Cvila ne voli baš da se druži sa Santama? Ne. Ti mi trebaš za nešto posebno. Za šta? Da nam pomogiš da spakujemo poklone za decu. Čuli smo da možeš da spakuješ tri poklona. A vremena imamo malo. Prvo... Moram da se izvinim medvedu, jer stvarno nisam znala da je prijatelj moje drugarice. A drugo... Pakujem pet poklona odjednom, a ne tri! Pet! Pa, hoćeš li nam pomoći? Hoćete! Hajde, nam molim te, treba nam brzo! Šta vi kažete, deco? Da! Da im pomogne? Da! Ne čujem vas! A ću odmah se vratiti.
pusti na sankama. I podelite ti širom sveta! Širom sveta. Bez vas dve, ovo nikada ne bi bilo gotovo. A bez nas? I bez vas, i bez vas, patuljci moji dragi. Deca širom sveta bi ostala bez poklona. Još samo da podelim to, pa konačno da se odmori. Nešto si zaboravio, Deda Mraze. Da. Šta sam zaboravio? Nešto. Kad podeliš poklone, ideš na još jedno mesto. Za te mi da ću možda... Pa! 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 Moram baš! Da! Moraš! Rekao si! Dobro, dobro. Pravu si! Rekao sam! Obećao sam! A obećanja se moraju održati. Da! I na kraju, deco draga, slušajte me dobro sada. Nemoj da vas neko vara! Nikad nije bilo strašno da se ide kod zubara. Jer kada je telo zdravo, ruke, noge, zubi, glava. Kad bolova nigde nema, bolje se raste i spava. Nek vas sreća uvek prati, dobro zdravlje i milina. I neka vam bude srećna Nova godina! Nikad nisam rekao, važi? Da! Da! Polo, naše bele sale, vas čekaju paketići i spagetići. Ali, to je samo ako ste bili dobri. Niste? Ja znam da jeste, deca. Još jedno. Srećna Nova godina! Oh,
Thank you.